Veruj mi na riječ, kada ti kažem i ako ti kažem. Zdravo, dragi čoveče, dragi drugari, draga ženo, drago devojče, drago momče, drago dete, draga šuma, drago sunce, draga bilo bombonica, moja divna. Ne budi robot 2. Poučno, vrlo poučno. Trajna sezona. Očekuj neočekivano. Motivacioni video. Poučno, ne budi robot 2. Mnogi motivatori prenose samo uverenja drugih. I tako posebno prenose uverenja drugih. Tako je velika većina motivatora. E, pročitala sam ovo ovdje, pročitao sam to tamo. Ovaj kaže ovako, onaj kaže onako. Tamo, tako zbunjuju gledalce. Nema tu nikakvog njihovog uverenja, uvida. Nego sve to... E, rekao Donald Walsh. Donald Walsh. E, rekao Dwight Dreyer. Rekao... Ovaj... Ko već... Ono ko ti naučnici, što tvrde... E, pišem ovo, pišem ono, piše tamo, tako je Ana Bučević, tako je Katica Đorđević, takav je Smiljan Mori, znači sve to tuđe uverenje i posebno prva, tapkanje radite ovako, meditacije radite ovako, čitao sam Neil Donald Walsh kaže to, ovaj Dreyer kaže ovako i ti tako ono, onaj Nazarev kaže drugačije. Super, tako zbunjuju svoju svest da ona ne zna kako da se postavi, uvijek dobija svoje nova saznanja, nova i različita. I onako, šta je sad ovo? Šta se dešava? Moj kanal je drugačiji, moja motivacija je drugačija. Ja iz dana u dan ponavljam rituale, ponavljam emisije, zato što je to ono što je bitno. Znači, usresređenje na to. Sad ja snimam mantru zahvalnosti. I hvala moje divno bilo bombonice, hvala moje divno bašto, hvala moje divno šumu što ispuštaš kiseonik koji vrlo rado dišemo. I sad kao pročitam nešto, ajde kaže Donald Walsh nešto, pa ja ne, ono kao radite ovako je bolje. Ne, nego usresređenje je ponavljanje. No, kad se usresrediš nešto, da radiš, onda ponavljaš to. Znači, smisao mojih ponavljajućih videa je da shvatiš, dragi čoveče, draga ženo, drago devojče, momče, dete, šumo, sunce, draga bilo bombonice,
da imaš samo jedan put. A ne vamo tamo da ono, šta ti kaže ovaj, pa on nije tako, nije dobro video, pa ovaj kaže bolje, pa ovdje. Ne, imaš svoj put, imaš svoju svjesnost i stvaraš svoj svijet. A niko od njih kaže, budite bogovi, budi bog svog života. Stvaraj svoj raj na zemlji. A ja to radim, stvaram svoj raj na zemlji. Ja sam bog svog života, a možeš i ti da budeš, dragi druže, drugarice, drugari, možete i vi da budete bogovi svojih života, ali sve na vama. Vi ako slažete, Bog nema ništa sa tim. Ako prevarite, slažete, kao ja, Bože pomozi, Bože pomozi. Pa nema. Bog ne pomaže ako ti lažeš. Neće te pomilovati Bog ako ti lažeš. To samo ima kod ljudi. Kao, dobro se vlado padao. Ne, nego ono što ti misliš. Kakve su ti misli? Kakve su ti reči, kakve su ti dela? To ti se i vraća. Nema Bog ništa ako ti ne gradiš. Nego ono drugo. Ako ti ne govoriš dobro, nego ono drugo. Znači, neka mir krene od tebe. Neka radost krene od tebe. Neka lepa misao krene od tebe, dragi drugari. Neka lepa reč i milozvučna krene od tebe. Neka reč objašnjenja korisnih pojmova krene od tebe. Neka gradnja dobrih dela i pravljenje dobrih dela krenu od tebe. Neka činjenje dobrih dela krenu od tebe. Prvo. Znači, upamet se, dragi drugari. Upamet se. Vidimo se.